Jo, piše, da ko ne more, ja sam vratim, volku. Ko ne more, tako, ali more, bol, to nije pismen, ja sam napisao. I to njoj nije pasalo. Ma znam, jo. Kaže ona, ja sad gledam, vladni listup, ja 6 mjeseci nisam digao, ovdje ima 12 listova, što je ovo? Naprijed je platna lista, s druge strane, regres. Jo, on je regres. Ne, ne. Što je ovo, rekao vam, sa platna lista lupam, 1600, regres 500 i piše regres prvi dio, drugi dio. Sve ja to kad sabrem, to je moja plata. To su moji sati, znači 2400 iziđe 200 sati, imao 12 eura sati, 2400. Rekao, kakav regres kaj dobio si? Ma od mojih para mi daješ regres na papiru, nema šanse to potpiši, sve vratim tamo. Kada to Revko rekao, jesu konsovitelj, već mu pisati, ja, ja. Revko je znao i na guzu, Revko je njih na guzu, ovo je fino rekao, hoću da me spratite, regres, ja, ja moram, mora, mora kažem, sve. Kažem, nema tam ništa, kažem, ja, ne znam ima, šta im je rekao, ima advokat, ja, broj, ja, ima advokat, kažem da se nagodimo, Revko izvuče još 900 eura, nemoj za me, ja sam im ga složio pismen, rekao, šta si im rekao da ih nija reknem, ja. I jel naplati ti regres? Ništa? Ništa, ja nisam ni to, ni potpisao, zove mene Gazdević i namere u nas je sistem taki. Čekaj, kakav sistem? Kad smo ti sjeli dogovarali, ja sam posao sa njim dogovarali. To je stašno. U Recklinghausenu. Ja. Gore sam ja upoznao, ja ne znam da li u Sloveniji firmu imao. Ja sam bilo sam dobio u tvornici papira na remontu 7 dana. Vić ova, aj kući, tek od kuće je došlo. Gotovo, ajte kući. Ja zovem Gazdu, reko šta ćemo? Kaže on, pa kući. Jebo ti sestu sada, ona sam tu. Pa ja nisam ja u Bugojnu, Bog. Pa ja nisi u Bugojnu. Što me jebriješ? Pa ja. Kažem, hajte kući, rekao, dobro. I bio jedan Darko Grašareć iz Broda. Kažem, on ima firma tako ovdje u Recklinghausenu, znaš, koliko ima, daj vidi kilometraža. 100 još nešto kilometra. Auto renta car. Ovaj ne da maket ima GPRS, kaj bih nadvukao na razgovor, idemo mi zajedno, jerko ja. Bo koji kilometr, bolite kurac, ja ga dužim, sjedam, našao mi gori, ovaj gori. Zvoni u mene telefon odmah iz firme, GPRS, ma ništa, tu si tući odmah tamo, ugasno se. Daš mi čovjeka, sjel u kancelarija i viće njemu, šta znaš, od kaže on tu, ja sam varim. Kaže šta variš, kaj je tako, početna satca kaj je 13 eur. Odmah, ja? Posao, sutra odmah, kaj je čovjek meni, ostane, imaš kaj gdje smještaj, kaže on ima odmah tu iznad firme, zgrada njegova čitana, kaže doća posle podne, rekao odvušte, ja, postovali, stvari ostale do, ti znaš, a te on kaj, imam položene sve atese, ja. Evo ti, vole, važe još 8 mjeseci, imam SCC, šulung, ja. Evo to, kaže, za tebe imam isto odmah posao. Rekao, ja ranim, mora ovako, ja u auto moram odlući u Maribor razdužiti. Ja. Imaš firmu Maribor, ima Jadranska cesta 27A. Rekao, ja ovo razdužim, ja odmah tamo odem. Zaduži. I odmah nek me čeka auto i mene, eto, sam red diću. Ko je ovdje dođi i stavio se. Mi je upavili auto. Uvijek koliko je guži. Ja, ja. I gos, Maribor. Kaj je, Srđan, idete kući. Rekao, Srđan, 60 sati smo imali. Rekao, isplata odmah. Jo, dinara nijem bol. Ja. Koliko isplata odmah? Jebo ti imati mjesec kod kući ležu. Radio 7 dana i sad ću opet mjesec ležu. Odmah isplata. Izmada kod da u Bosni radiš. Pa jo. Odmah mi isplati ovi 700 eura. Jo, ne, ne. Rekao, danas će ne radimo. Gledaš vam ugovor. Abje se mači koji je. Jebo te ugovor. Taksi mi zovem u Ptuju tamo, u Hoćama, ja? Firma. Zove mi taksi, šta je Jadranska cesta. Mi tamo došli u firmu, sjede neki tri pići. Kao šta ste vidi trebali, ko došli za posao, kao žalj ispunite papire, kaj pa ćemo se javiti. Nazove Aleksa odmah, koji vidiš na njim. Kao je, ko ste vi, bio rekni, ja. Ime ovaj svoje. Kao je dan ljudima auto, rekao, nema mi nikada. Ti naviko otprije, samo god nemam pare, kad imam. Kaže ona, nema problema, zove ona nekog tamo, dovuče. Hasan se neki je bio. Naš. Sjepakam, yeah. Dođe momak stvarno dovuče nam golfa, peca, onaj kukaravan.
Ma na cede, nije ni pet, nije ni šest. Dovučeno, pun rezervar, 150 eura kad potpišu, za gorivo. Ja. To je, putni trošak. Uduš što će jest. Oto dobio je pare, mi, ja. Šutio mi, došao mi gore, nazvali gazdu, vim, di ćemo spavati. Kažao nama, Esen, idete za Esen. Erdberg Strasse se zove. Ja. Ne znam koji broj. I dade nam čovjek odmah pohidati tu. Jo, kako? Nismo tražili, mi nismo. Još idio. Dobrica, Dobrica će osjeći. Vić je Darko. Ajmo mi nazad za Maribor, jel? Ništa ko je Bog te... Ja, ko je Romana pogled, ne nas sva pita, ni ja. Romana pogled, da li kaj, odbijat ću vam. Ja. Odbij stoje, ne sjeću. Ja, dobra čovjek, a? Odbij na dva puta, voli me kuracu. Ja. Dobro satnica, jel? Ja, ba. Pošli mi tamo. Dobro ću plaću što mu radi. Jes, jes, jel. Radi se tamo u ovome... U Dortmundu, to što mi je napola, neku firma radila i otrala. E. Sad ti, znaš kaj je napola posao? Najgore. A ne znaš ti, daj plan. 8 dana treba da se snođiš. Help to čitav u Bog. Da. Daj naj papir pa prati cijep tamo, pa ovdje. Pa pogrešno to. Zovni na to. Gaz, ja. Tako ovo ne valja ništa što je urađio. No evo, sve je falš. Ja. Niti je mjera smjerom, niti išta. Da idu bar kuda trebaju ti cijeli. Ja. Ajje, bajga. Kaže čovjek, sjeti sve i bacaju. E, u redu. Dobro, normalno. E, nas bilo, ja i Darko, bili još dvojica nekih Hrvata, tamo Međumurci neki. Ja. Pomoćni radnici. Sve reko, riži, bacaj sve u smeće i ću viznu. Ja plani, vić ovaj materijal, vidi šta ima tamo, ja popisao sve, pićem da ovako vidim, pribroj tamo sva koljena, flančne, znači, ako ne znaš, kao znam ja to, ja. Vidi, sve na papir popišta ima, ja brojim po planu, koliko krivino, a toliko koljeno, ne mogu biti više ni manje. Ja. I sve ja napišem spisak što treba, došao ovaj, ja njemu dao, kaže on, zako to mora biti gotovo, rekao, nismo počeli robo, kako će, kada će biti gotovo, što ja. Ne znam kako će ih poslu. Ne znam što zna ovaj rad, ova dvojica, nemam pojma. E, pošli mi rad, za dva dana mi napravili, dobro, idim ja ide, znaš, i vi momci se malo i razumiju, znaš, ja. Hoće slušat, kad mu rekneš da je ovako, nemoj onako. Mi smo to spucali za jedno mjesec i pol dana. Svaki dan smo radili od 7 do 6. Pišem nas, aj, subotom i nedeljom se radi to. Imali smo mi oko 240-250 sati. Treba neko popisati i sati. Treba da bi naplatio. Imamo sati, kraj mjeseca. Treba nekom dati popisati ovo. Kaže, pa zar ne dolazi taj obilaz za koju firmu mi radimo? Ja. On je bio prvi dan, ja vam dao papir što treba, rekao, od materijala. Došao ja. Materijal. I ja ga više nisam vidio. Ja. Kaj je nemoguće da ne dolazi, kaj da niste šta usrao. Što ću usrao budu? Ja. Nazvao te odmah da smo usrao šta. Kaj sad ću ga nazvao? Dođe čovjek, nema ne prođe 15 minuta, malo debelo. Ja. Hvala. Priča, pola ga razumiješ, pola ne razumiješ, tamo istiš na njemačem. Ja. Kaj je na njemu? On je dobro priča. Kaj je na njemu? Rekao, samo malo sporije pričate. Lak za mabazijer. Kaj sve što ne razumiješ, ja što objasnit svakako. Ušao on gore gleda tamo, mam, kaj ste ovo ispitivali, drukali, ruku nismo. Ko što nismo, ne znaš da se ispitao kad nisam ja. Bo, možda i puštao, ali znam. Kaže on, preko evo sati za nas, četvorcu, ovako gledamo i sati. Kao što je ovo malo? Malo sati? Pa brzo završili, ja. 12 ja. Svaki dan. Kaže on, prepravio u listu, kaže i dodaje na svaki dan po 2 sata. E. Mami. Brzo uradili. Brzo uradili. Dobar, dobar što ja, ovo. Ja. Pedantno. Ja vići, sve oči nemoj da ima pufke iđe. Čisto je ništa nije bilo ovdje. Ja. Znaš, oni gledaju ako je čist. Čim dođe ja. Vidi da je prljava. Nama, ja. Ne, onda traži dlaku jaj. Ja, oni su na to sve. Oni su sjetni baš. E, u svekom poslu. Pohvali on mene tu, gazi, zadovoljan gazi, plati, oma satnica gleda. E.
materin, sama. Sljedeća plata dobila viška 800 eura, reku, što je ovo bol? Nije, bo reku, nam, se ja. Nije zajedno, nema me sutra nama, ja. Daj, ja. Što ću provati? Ja, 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 u pravu si. Ne, ne, u pravu si, ja, ja, ja. Ja razvoj, reku, dobio sam plate više 800 eura, koja je... Tu je tu. Napredovu si. Ja. Reku, će se ovako biti. No, što ja znam, ja. Možda nagrada, taj mjesec. Ja. Kaj je povećana ti svaca za... Hvala. Ja, ja. Ja 2,5 godine sam tu haro i sam ga sebi zabio. Yes. Zasr. Zasr. I ovo su na gori. Ovdje imam švabsku firmu. Mislio da je bolje... Bilo je men dobro. Ja. Dok sam bio u Frankfurtu. Bio sam u Frankfurtu jedno 4,5 mjeseca. Direkt u švabskoj firmu. I onda me prebaci za njim. Ja. Terenski posao, jer... Nije. Prodala se poslovnica gore. Dole došao nova poslovnica.